No, ja bih htio da se zahvalim našim domaćinima i našim partnerima na ovim lepim rečima i uopšte na mogućnosti da se vidimo danas, i Milici i Milošu, a takođe i našim direktorima i partnerima, gospodinu Božiću i gospodinu Mančiću. Gospodin Božić je pomenuo sve one kolege koji su u početku učestvovali u ovom projektu sa strane Tigar Tiresa, gospodinu Radmanu Postić koja je skoro u penziji, Vladana i Gorana koji intenzivno rade na ovom projektu. Ovaj projekat smo pokrenuli pre nekih 3 godine, kada smo, analizirajući naše srednjoročne i dugoročne potrebe za kadrovima, došli do zaključka da nam je potrebno da kvalitetno pripremimo kadrove koji će doći i da rade kod nas, naročito po pitanju operatera. Operatera u održavanju i operatera u proizvodnji. Ovo je u stvari i nastavak i kvalitativni iskorak u delu saradnje sa srednjim školama u Pirotu. Inače, mi smo sa tehničkom školom već imali obrazovnu tehničku saradnju pre toga. Ali u ovom domenu sa idejom da đaci budu pripremljeni za ozbiljan posao koji očekuje, da steknu industrijsku i naročito bezbednosnu kulturu koja je neophodna za rad u jednoj ozbiljnoj kompaniji kao što je Tigar Tires, a sa druge strane da stvorimo uslove da kvalitet nastave, obrazovnog programa i profila kandidata koje mi dobijemo podignemo na viši nivo. Ova saradnja će omogućiti i našim zaposlenima, našim inženjerima da učestvuju u oblikovanju nastavnog programa u školama, da razmenjuju tehničke znanje i iskustva i da zajedno pripremljuju kvalitetne kadrove za našu budućnost.